se zove, imam kao još jednu najavu ovih fantastičnih koncerata i malo će vam zapevati vrlo brzo Vesna uživo. Da imamo, ovde piše jedna retrospektiva Vesna, pa da vidim verovatno neka pevanja i neke situacije. Savo, hvala ti još jednom što si bio i sve najbolje. Vidimo, vidimo se. Prijatno. Hvala, Savo. Ćao. Vesna, ako ja mogu uopšte pitam koja ti je omiljena pesma tvoja? Pa, pa teško pitanje. Ja? Pa teško, pa šta ne znam. No, ima više. Dobar, neka ono, ima kao viš. Da ti je zbog nečega ti sveća na nešto. Pa ima, recimo, ono što i ti voliš da budemo noće zajedno, pa ima... Godina je prošla. Oprosti majko, pa dok je mene, bit će njega, pa... Mislim, neću ove da pričam, ove što svi znate, to što pevam stalno, pa su mi i meni dovde. Ali ima, ima. Gorane, imaš ti neku njenu omiljenu pesmu? Idem preko zemlje Srbije. Idem preko zemlje Srbije, da. Marko? Takođe, da, odlična pesma, da. To sam, kad si njega pitao, odmah je meni pala na pamet. Da. Ide, de. A ti? Gazi me, gazi. Gazi me, gazi. Da, dobro, to je negde normalno. Da, normalno to je normalno. Dobro, pre nego što evo, sad ću da još malo EPP, poslije ćemo da malo sviramo i pevamo uživo, pričamo još. Luna, Marko, svi vas pratimo svakog dana, gledamo šta se dešava. Dobro, ja sam pitao nju za karijeru koja je stopirala. Šta je sa tvojom modnom linijom? Modna linija... Napravi se Sikter štab. Radi, tako je. Sikter štab je u zadruzi. Planiram Sikter štab da otvorim kad budemo izašli 30. septembra na moj rođendan. Evo, polako razrađujem sve planove. Što se tiče Sikter 52 garderobe, ona i dalje aktuelna na polju. To sve radi, sve funkcioniše. Predao sam posao jednom mom drugu. On će da se pozabavi oko svega. Tako da, dobro organizovano. Ja delimično guram marketinjski iz zadruge, on spolja šta bude mogao, sad stižu dosta novih proizvoda dok sam tamo. Sve sam to pripremio, tako da prezadovoljan sam kako to ide i to je to. Luna, kad si ušao, jesu se vratila neke slike, malo ti ja jesmo pričali, ali sad gledaš drugačije, ali sad imaš neki... Pa sad mi je lakše. Ali vidim ti opet planeš, upadneš opet ti u priču, bez obzira to kao... Ne, ja najviše planem kad mi se pomenje porodica, to je ono što mi je najteže danas, pa nekad je bilo, pa da tu ne mogu nikako da se kontrolišem, pogotovo što mi je tu i otac, ali generalno... A ti je lakše što je tata tu ili nije? Pa jeste, lakše mi je za sada, jer nismo imali te neke situacije. Lakše mi je, naravno, onako lepo ujutru ustanem, vidim njega, zagrlim ga za dobro jutro, tako to mi je ono što mi je onako lepo. Ali generalno, ove godine se osjećam nekako, ono, kao vratila sam se na svoju neku teritoriju, tu sam i tako, lakše mi je nekako. Jača nego ikad. Da, jača sam nego ikad, generalno sam jako psihički nikad jača, za tri sezone nisam bila jaka kao sada. Tako da, to je ono što je olakšavajuće i mnogo mi je bolje se i osjećam zbog toga. Dobar, pitat ću vas i o nekim favoritima i o nekim vašim stvarno planovima kako proći kroz sve. Baš me zanima kako vidite sliku, jer svaka zadruga je bukvalno različita i neka priča za sebe. Idemo na EPP i vraćamo se, ljudi, vrlo brzo. Oki! Kao što sam javio, evo, prema što još popričamo, napravimo još jedan krug. Imamo neke poklone raznorazne i da oljuštimo ove... palačinke, mada ja već jesam. Ti si već daleko. Ja, dok ste vi pričali, pisali, ja sam jeo. Vesna, evo, neki Milan je tu. Evo, aplauz za Milana, pokazujem. Ajde, ajde. Stara je mladolik, čovjek ima 44 godina, pogledajte kako izgleda.
Šalim se. Nije stresa posao. Ajde, Vesna, da platiš ove palačinke. Ajde, Vesna, da platiš ove palačinke. Ja, gde god dođe, moram da pevam i da platim ručak. A dobro, vidi, ne moraš čak ni celu, može malo ono, evo, stropa, repre. Još i celu, majke ti, pa kako da ne. Ajde, evo. U po, a mene, u po bele dana me terate, dete. Gde si? Evo, tu su. Svirajte, šta hoći? Ajde, na što. Ja lepo, da umem da kažem. Šta čutite svi, vrede, aplauz. Ajmo to, kao koncert. Svitaće zore, zore, prolazit će dani, a ja i srce moje ostajemo sami. A ja i srce moje ostajemo sami. Punem ti se životom i ranjenom dušom svom. Punem ti se, punem, ubi me tu. Sedi laganica, onako, bez naprezanja. Meni treba jedno dva sata da se upevam. Pa, dobro, evo, ovo počinje zagrevanje za koncert. Lagano. Da, lagano. Od večeras, tako da. Tako je, baš tako. Znači, 18. i 19. ko je imao sreće da nađe kartu, možda će se otvoriti i dalje. Vidjet ćemo. Ajde još jednu malo, ajde, tek se zagrevam. Ajde još jednu malo. Ajde, to. To je ono klubu kad krene, pa kao, soma, idemo, opa. Osjećaš dušo, promašaj naš, srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je. Srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je. Ajmo ceo stadion! Bevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti. I ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Nevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti. I ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Vesta Kidoš, možemo, Nevera moja, bio si ti, zadruga moje mladosti. Ima to veća za žurku kad se uđe. Divno, divno. Vidi se ovnjene koji idu u kafanu. Pa tačno, ne, ne, to je, bio da je bit stari, ne znam, sveći da ovo kao, ovaj, za Bodirogu je bila priča kad je došao, ne znam, lupam, u Čajetinu, lupit ću sad i kaže, ovaj, jel izlaziš ti u kafanu? Ma kaže, ja ne izlazim uopšte, čeče, ne pijem. Ma daj, ma kaže, stvarno, ne pijem, kaže, nisam u životu išao u kafanu. Ma, i odu u kafanu i svi kreću, ćemo se, ej, desi, desi. Kaže, šta ti lažeš da ne izlaziš u kafanu? To je ta priča. I Luna, evo, što sam te pitao mala pre, pa sad, evo, detaljnije, ko su favoriti ovoj zadruzi, gledala si, ne takmičiš se, pa sad šta ti misliš? I kad si ušla, kakav ti osjećaš? Naravno, evo, reći ću, tatu i Marka na računem, oni su za mene bez konkurencije, imaju veliku podršku svakako ovaj, napolju, uverila sam se u to, ali pored njih, ono što sam ja videla s polja, Iva, Mensur i Stefan Karić imaju veliku podršku, eto, oni su se nekako izdvojili. Generalno, ljudi koji koje većina napada u kući su uvek nekako se... Da, nametnu. Nametnu, da. Oni koji su se svima dobri,
Retko, retko ko može. Ali ljudi koji imaju svoje stavove i koji su nekako sa retko kim dobri unutra i koji onako kad ustanu si galame njih, na njih, znam iz iskustva to kažem, oni uglavnom se nekako istaknu i imaju veliki, veliki broj podrške. Da. Marko, to sam, evo, teo ti pitam i malo pre. Ti je Luna, turbulentna je veza. Evo, stalno pritice, te rođene, evo, te Savo, te ovo, te ono. Te imate malo različiti ste, ti si malo tvrđi, ona je malo lepršavija, tako da kažem. Jel može to nekako da dobije neki oblik da se to reši i da nekako što manje prolazite kroz takve? Mislim da sam pronašao recept za te stvari. Moraš jednostavno sve te nedaće i sve te gluposti koje dolaze sa svih strana i taj pritisak i peckalice. Moraš u svakom trenutku da odreaguješ i da svaku stvar staviš na svoje mesto. Ako nešto slučajno pustiš da prođe, to dođe na naplatu sljedeći put. Znači, svaki put moraš, po cenu toga da se ja, na primjer, ponizim, po cenu toga da ja uradim neku stvar koju generalno ne bih uradio na televiziji, po cenu toga mora da se sve stavi na svoje mesto da bi jednostavno mi funkcionisali normalno do kraja. I za sad nam dobro ide, koliko vidim. Pa ne... Ko ste smislili mena za decu, molim vas? Ako ikada toga dođe. Nismo... Pričali se 100%. Ne, evo, stvarno meni nismo. Meni se sviđa muško ime Luka, ali nismo pričali, evo, znaš što to? Da, no, to sam ja rekao. A rekao sam, eto, ali nismo pričali. A tebi žensko? Mija. Mija? Da. Lepo ime. Baš lepo. Pa brzo meni se sviđa Lenka. Lenka, da. Jeste, lepo ime. Jeste. Lepo ime. Evo, on je ta kraće imene. Da. Pa dobro, jeste. Jednostavno. Da, lepo. Dobro, dolazimo do samo kraja. Goran, da te pitam prvo što krenemo sa podelom poklona i lepim eto nekim željama. Šta ti sutra čeka, evo, posle ove emisije? Završili smo večeras. Koliko spavaš, ne znam. Ujutru, ko te prvi zove? Pa ne znam šta me čeka sutra. Imaće raznih stvari. Kad ustaješ, kad ješ na posao? Ja ustajem u 6 svakog jutra. Ustajem u 6, popijem kafu i onda polako na posao. Mi radimo nečak to na gazdu. Pa dobro, mi smo zajedno studirali, imamo sličan. Da, to je meni, da, to sam ih teba pitao, viš, to je jedna priča koju nisam znao. Znači, ste ti i Vučić zajedno studirali. Tako je. Iako ste bili u različitim političkim partijama, dobro, to je... družili ste se sve vreme najnormalnije. Pa, 90. godina to nije bilo kao danas. Danas je, bar poslednjih godina, baš je onako, uneto je ta netrpeljivost u politici i da to je stvarno neverovatno. 90. godina ljudi su se potpuno normalno družili, izlaziti zajedno. Jednostavno, ako ste u različitim političkim strankama, ne znači da treba da budete neprijatelji. Bilo je normalno da posle emisije sednete sa svojim političkim protivnikom, popijete piće, da pričate, najnormalnije. To se, inače, poslednjih nekoliko godina, od kad je Dragan Đilas preuzeo opoziciju, to je postalo borba na život i smrt. Ranije to nikad nije bilo i to nije dobro, naravno. Dobro je da su ljudi normalno, ne moraju svi isto da misle. Da se druže, šta ima, ne moraš isto da... Naravno, i to tako je bilo, tako da se to od 90. godine bilo potpuno drugačije. Eto, zanimljiva priča. Dobro, Goran, imaš neke poklone? Da, ja sam pripremio poklone za sve vas. To je moja knjiga o Beogradu, koja je inače... Ja sam ih dobio. ...izdata prošle godine, tako je. Ovo je za Vesna. Hvala. Ovo je Vesna. Hvala. Ovo je, napisao sam posvetu svakome, zato i gledam. Ovo je za Lunu. Hvala vam puno. Ivana, ćeš da čitaš. Mislim, to je naša drugarica, jedan producenta zadruge, koja sve ovo prati, ima skener u oku. Naravno, Bože moj, šta bi mi bez ničega. Hvala, pošto mi je tast uzeo jednu, ja ću ovo zadržati ponovo, da nastavim da prelistam. E, a čuo sam imaš nešto za mene? Da. Imam za tebe nešto. Kako sam ovo spontano rekao. Tako je. Ali nisam ja ovo tražio, ako je stvarao sam čovjek donio. Ovo je za Ognjena. Ovo je grafika Mome Kapora. E, to mi je baš drago. Koji sam pripremio za tebe. Inače, pre nekoliko dana bilo je 10 godina od smrti Mome Kapora. Ali moguće je prošle 10 godina. Prošle 10 godina. Pre 5 godina Momo Kapor je dobio ulicu i skver u Beogradu. Čujem da si se ti dosta, što se toga tiče, jesam, ja mislim, potrudio da se to dogodi. Momo Kapor je bio i novinar, i pisac, i slikar, i bio je hroničar Beograda. Njegov duh je bio takav da zaista niko nije lepše prikazio Beograd. Pogledajte, tu se recimo... On tu prikazuje Beograd kroz žensku kosu. To je neverovatno kako je on to radio. Zato sam ti pripremio na poklon. Hvala.
inače sada pripremamo u Karađorđevom parku, tamo blizu gde Vesna živi, pripremamo zadužbinu Mome Kapora. Ja mislim da ćemo sledeće godine u ovo vreme imati. To će biti jedan mali prostor za izložbe, za književne večeri. Tako da, drago mi je, znate, kažu da čovek dva puta umre, jednom kada fizički umre, drugi put kada ljudi zaborave na njega. E, ako je tako, onda Momo Kapor živi, pošto ga se sećamo i tekako izgleda. Čuvam i ga. Šta čovek kaže. Da. Kad budem umrla, nastavi da pevaš moje pesme. To ne želiš sigurno. Ja ću možda napraviti nešto drugo, da to večno živi, to bolje nemoj da ja pevam. Tako da. Pevajte. Pevaće si, a tvoje pesme će se pevati večno. E, sada idem sa podelom poklona. Dragi sponzor ove emisije Luna, za tebe metro obuća. Hvala. Izadi slobodno, pogledaj šta su to spremili za tebe. Da vidiš, možda ćeš moći da uneseš tu zadrugu, da ti bude lakši korak i da tamo lepše se... Da, imam slične, baš volim karpatike. Hvala puno. Marko Mujelux, sve ste rekli da ste bili. Bili smo, da, i uvijek je bilo prelepo. Tako je. Ja vam čekam da izađemo ponovno. Što je dobro ovo. Hvala puno i pozdrav za vlasnika. Marko, mora Marko. Afrička šljiva. Naravno, ja ne znam šta bih radio bez afričke šljive inače. Čekaj, ovdje se popatati. Daj, Miljani, molim. Stari, što ti bi stavljala? Da, rekla mi je da je cinka uvalila mi afričku šljivu. Naravno, ništa se nije desilo. Pa dobro, viš, čudan cink neki bio. Cink kao. Zamisli, pao je na pamet cink. Gorane, evo, Black Glass, kad budeš želao nešto promeniš u automobilu, malo zatamniš takla zbog sunca, sve ono po zakonu, atesti. Na moje Škodi. Na Škodi što možeš da napraviš Škodu? Koje ti boje Škode? Crna. Crna. I ja vozim Škodu. I ja vozim samo Škodu, to moram da kažem. Isto, ne može da škodiš. Ja mogu ja to da dobijem? Može da. Šta, Black Glass, svi dobijem? Ne, ali ovaj Black Glass. Ne, može. Svi ćete dobiti. Luna me terala da zatamnim stakla na BMW, pa ako mogu, eto, tamanka nije, dobijem za džabe i to je top. Ali možeš, evo ja pokojim. Dobro, svi ćete dobijeti, svi dobijate. Znači, svako da ja samo jednu pokažem, ali svi dobijete. Hvala na ovim lepim gestovima. I naravno, Bell bi trebalo ljudi. Gledajte na vreme, pratite situaciju, ali i birajte gde ćete na more, jer ili neki grad, ili posetu nešto u okolini, šta gde već. Pozdrav za Milana iz Belgija. Naravno, da, jao, vrlo važne stvari, koliko je tu. Jekoderm, sunce se probudilo u glavi ludilo. Znači, ono, ljudi pocrvene, ispucale usne, tetovaže, sve šta god ne znaš da ti malo nešto ima, samo jekoderm. Evo, pazi, Luna, ja smo bili u Egiptu po najvećem suncu, znači ja sam koristio tu kremu, za dan mi je sve opekotine skinulo. Bili smo kao rakovi. I onda je Marko izvodi i rekao, ovo će te spasiti. Ali staro jeste, evo. Pink Taxi, da uvek stignete na vreme. Sponzor ove emisije po dva vouchera, po dve besplatne vožnje, ne znam što vama dajem, ali ajde, kad izađete. Ali, vidi, sačuvajte u šteku, pa možete da se vozite po zadru, znači jedan dan pa napravite. Evo, možemo da pozovemo jedan Pink Taxi, dođe po nas kad se završi emisija. I napravite dva kruga. Dobro, svi ostali, naravno, u Beogradu i Srbiji znaju. I evo, voucher. Soker Kazino, voucher, Marko... A to Marko, daj moj. Ne, ja kladionicu slabije, ja više ono ruleti to. Dobro, ali to je Soker Kazino. Ne, to je Soker Kazino. Ovo je Kazino. Kazino, druže. Tako da, i kvote smo bacili, ovo je Soker Kazino. Evo ti ga vidimo. Jo, imao sam jedan set tvrdih šala. Ništa, Vesna, sam teo da mu dodam. Ok, ovo će Vesna da ti dam. Ognjene, divni su ti pokloni, mogu ti reći, stvarno. Nema šta. Hvala, evo za tebe isto, moji prijatelji, R&M Fashion Look, patike jedne za tebe, da možda hodeš zajedno sa Lunom. Eto, to sam ti ostao dužao od prošlog puta, pa ne volim da... Ja, što su dobre. Retrogradni Merkur, ne bih želao, izašao je sad. Moj broj, svaka čast. Ne bih da se to, ne završaju stvari, volim da rešim. Baš su dobre, hvala. To bi bilo to. Ja sam htio da završam možda po jednim vicem. Gorane, da li znaš neki vic za sam kraj ove emisije? Vidjet ćemo Anđelin spot za kraj. Pa evo, ispričat ću vam jedan vic o Indijancima i vremenskoj prognozi. E da, kako da sve godine nije iznenadio sneg? Pa zato što smo bili kao Indijanci. Nismo videli sneg. Verovali smo vraču. Inače, postoji vic o Indijancima i vremenskoj prognozi. Kažu, Indijanci dođu jedne godine kod vrača i pitaju kako će biti zima. Razmišlja vrač, kaže, pa do, prošla je bila topla, pa mora bude hladna. Kaže, bit će hladna zima. Oni odu na seku drva, zima, nema snega uopšte, ni jedan hladan dan. Dođu oni opet sledeće godine, kakva će biti zima.
Razmišljam, vrač, dve godine je topla, pa mora bude hladna. Kaže, bit će hladan i opet naseku drva, opet ništa, dolaze treće godine. Razmišljam, vrač, i kaže, vidi, ako sad opet pogrešim, oni više neće ništa da mi veruju. Dođe oni, kaže, oni, kaže, vrač, znate, klimatske su promene, moram se konsultujem sa bogovima, treba mi 7 dana. Oni lepo odu, vrač u kola, pravu u grad, u hidrometeorološki zavod. Kaže, ljudi, imate vi neku prognozu kako će biti zima? Kažu, hladna, bit će najhladniji u poslednjih 100 godina. Kaže, vrač, kako to znate? Pa kaže, kako znamo? Pa Indijanci seku 2 godine drva. Da, ludi! Tako vam je i s našom prognozom. Oni nam rekli, mi kupili so, nije bilo ništa. Ostala nam so u magaci, ja ne znamo šta da radimo. Dolazi muž kući i kaže, ženo, kakva mi je riba igrala sad oko šipke. Moram da ti ispričam, mnogo mi je bilo lepo. A ona ga gleda, gleda, kaže, i koliko si to platio? Kaže, 200 evra. I ja, od 200 evra ja bi ti igrala za 10. Sram te bilo, kaže. Ne vredi, ženo, jeftino je jeftino. Jeftino ja, je jeftino. Evo, što ja ispričam, naravno, jedan vic koji uopšte niti je vreme, niti mesto da ispričam ovaj vic. Ajde. Ali to moram za moju ekipu. Ali već je kasno. Izvinjam se, ovo ne pričam ja, nego kao da iz nekog filma gledate vic. Kupaju se ciga i sin stojeći u kadi. I kupaju se i sin se oklizne, a padne, uvati Čaleta za onu stvar i digne se. I kaže Čale, eto vidiš, da se kupao s mamom, sad bi poginuo. To bi bilo to. Vidimo se za 7 dana. Laku noć.